Ja sam korona na Instagramu, van Instagrama sam onaj lik što se slika i sve te slike kače na Instagram. Veliki broj, da kažem, ljudi koji počne da se bavi rap muzikom, u početku naiđe na neki, da kažem, negativni feedback od strane publike i vrlo brzo odustane. Sve je zastupljeniji taj neki muzički žanr koji vidim da ljudi ono masovno prihvate. Šokiran sam kad vidim curu uživo, prethodno je video na Instagramu, to su potpuno dve različite osobe. Sve su nekako ukalupljene u neki taj fazon, sve je to prepuno šminke, ako nije prepuno šminke, onda je prepuno Photoshopa, tako da to nekako ide jedno s drugim. Često live-ujem od kad je live postao aktivan na Instagramu. Dešavalo mi se da kao zaprati me na Instagramu kao, ili mi uzimaju telefon i ono, pokušavaju da kliknu follow dok im ga ne otmem. Stižu ono, svakojake ponude sa svih strana. Da li su se ti ljudi ikada, te devojke zapitale kako bi izgledao taj brak sa mnom? Na Instagramu može da se vidi da sam ja u vezi, tako da...